je jednom probao domaći hleb, sigurno teško može da zaboravi taj ukus. Danas naći mesto gde možete kupiti ili probati ovakav hleb prava je retkost. U restoranu Jovanjica na obroncima Fruške gore, hleb zamešen najviše sat ili dva pre dolaska gostiju u svakodnevnoj je ponudi. Prednost ovog hleba nije samo ukus, već i način pripremanja, jer nema aditiva i ostalih po naše zdravlje štetnih dodataka. Dobar dan, dragi gledaoci. Ja sam Zoran Šinik, kuvar u restoranu Jovanjica. Mi se nalazimo na putu za Beograd, Novi Sad, 10 km od Inđije. Danas ćemo vam pripremati hleb domaći, znači bez ikakvih aditiva, bez samo domaći. Za pripremanje potrebno je brašno, so, kvasac, voda, med, maslinovo ulje i kukuruzni griz. Znači u brašno sipamo vodu. I polako mesimo. Kad sam sipao malo vode, sad ćemo dodati so, kvasac i med. Znači sipamo ostatak vode i polako mesimo. Znači mesimo dok se sastojci svi lepo sjedine, brašno razbije. Testo mora biti malo ređe od onaj običnog testa. Znači na kilo brašna ide 750 ml vode, 7,5 deci. Testo ostavimo da ostoji najmanje 45 minuta. Kada testo odstoji 45 minuta, opet ga premesite. Znači, prošlo je 45 minuta, testo je naraslo, sad ćemo da premesimo i stavimo u drugu činiju. A prećemo činiju maslinovim uljem da podmažemo. Lepo da se namaže, da se ne lepi testo za ivice činije. Znači, testo premesiti, ne mesiti ga ono klasično mešanje, nego samo malo da u njemu ostane što više vazduha. Kad smo to uradili, sad čekamo još 45 minuta, otprilike 40 minuta, da nadođe još jedan put i onda ide u tepsiju. Nakon sljedećih 45 minuta treba pripremiti tepsiju, a revnu zagrijati na 200 stepeni. Prošlo je 45 minuta, testo je naraslo, sad ćemo ga prebaciti u tepsiju za revnu. Znači, uzmemo tepsiju koju ćemo posuti kukuruznim grizom. Malo tek onako da se ne zalepi. Ostatak maslinovog ulja ćemo prosuti po stolu. Tako. Testo istresemo tu. Sad ćemo ga podeliti u vekne. Sad ja pravim tri, a nije bitno koliko vi pečete, mogu da budu i dve i četiri, to nije važno. Hleb stavite u pećnicu. Nakon 30 minuta je gotov.
isecite ga i poslužite. Bićete oduševljeni.